Hej siru, razvuci se. Ovo je legendarni corn dog. Idemo odmah na pripremu. Treba nam veća posuda u koju sipamo brašno, šećer, prašak za pecivo i malo soli. Promešamo i sjedinimo. Napravimo mali bunar u sredini i dodajemo jaja, mleko, vodu i malo ulja. Izmutimo dok ne dobijemo ujednačenu masu. Baš ovako. Ok, sada nam treba veća i dublja čaša u koju prespemo našu smesu i ide u frižider na pola sata. Uzmemo štapić za ražnjiće i prvo ide viršla, zatim vaš omiljeni sir i spremni smo da umočimo u smesu. Okrenemo koji krug kako bi viršla i sir bili lepo pokriveni i prebacujemo na prezle. Lepo prekrijemo sa svih strana i direkt u vrelo ulje. Pohojemo 2 do 3 minuta uz okretanje. Čim dobije brown zlatnu boju, izvadimo iz ulja. Ostavimo 5 minuta da se prohladi, da odradimo presek. Nemam reči, toliko je dobar. Kečap i senf idu savršeno uz ovaj corn dog. Obavezno pišite kako vam se svideo. Prijatno!